Direktore, dobar dan. Dobar dan. Razgovaram u lepom ambijentu. Zaista je prijatno i u svak slučaju sad pa svega što se dogodilo, vi tražite neke nove prostore gde ćete organizovati rad i omogućiti ljudima da u pauzi odmora, što je dobro. Pa mislim da jedna firma mora da ima i izgled lep, uredan. Da. Nešto što sam ja čini mi se nekada iz konfekcije. Mi promajci. Nešto što je bilo prelepo, eto, ostalo je kod mene čini mi se, pa i ova želja da imamo jedan lepo ovaj atmosferu ovde za rad. I eto, jedno lepo okruženje čini mi se i uredan. Nadam se da će vreme da nam omogući. Radimo pressing. Hoću da ovih čudnih, teških šest meseci izanaliziramo. Jeste, ušli smo u avgust, dotaći ćemo i jul, gde takođe ima nekih detalja. Ali ću vas pitati kako je krenula godina, pa je onda došao, ajde prvo ta dva mirnija mjeseca, da kažemo, mada zima nije vaše vreme. Pa vi znate da januar, februar, zbog vremenskih prilika je teško da se radi ili skoro nemoguće. Onda smo opet imali taj veliki problem epidemija i opet dva mjeseca. Dobro, samo da ostanemo ovog prva dva. Ali ste vi u to vreme radili papire, išla je naplata, rekao bih da jeste, nije bilo radova na polju, ali je život tekao. Upravo tako, sve je bilo u najboljem redu, znači ono što uobičajeno svake godine radimo, pripremamo se za građevinsku sezonu, naplata i sve ostalo je bilo u redu. A onda smo, kažem, naišli u onom trenutku kada treba da budemo najaktivniji, a to su možda, ne znam, mart, april, maj, kada treba najviše da se radi. Mi smo jednostavno iz nekih mera opreza bukvalno zaustavili radove. Deo radnika je, nažalost, bio i van firme, njih desetak koji su preko agencije u tom trenutku su bili van firme i mi smo se posvetili praktično samo održavanju vodovodnog sistema. To smo naravno uspješno uradili, nije bilo nikakvih zastoja, apsolutno je sve bilo u redu u tom trenutku, ali investicije su trpele. Da. Trpele su investicije, ali trpele su i financije, znači u ta dva meseca mi smo imali prihod negde oko 8 miliona dinara manje, odnosno to je nešto što i neće biti naplaćeno, jer praktično se odnosi na pauzu koju imao Tigar Michelin ili Tigar MH, na mnoge lokale ili prodavnice koje nisu radile i u tom nekom našem ukupnom zbiru na kraju vidimo da imamo 8 miliona dinara manje prihoda. S obzirom da se specifična organizacija trebalo je raditi, trebalo osluškivati život, gde reagovati i tako dalje, kako ste organizovali rad da se štitite od pandemije, ali i da ljudi budu zadovoljni? To je bio neki raskorak koji ste morali da pomirite. Vi imate s jedne strane propise državnih organa Srbije gde smo jednostavno morali sve da ispoštujemo. Naravno da je pre svega briga za zdravlje ljudi prisutna. Dakle. Morali smo sve mere moguće da primenimo ovde, a i sada ih primenjujemo. Opet s druge strane, kažem, želeli smo da te neke investicije koje smo zajednički planirali s direkcijom, kažem zajednički zato što je vezano zamena vodovodne mreže i kasnije asfaltiranje, jednostavno očigledno je da nije sve funkcionisalo u prvih šest meseci, kad kažem nije funkcionisalo, upravo zbog ovog našeg izostanka investicije. Sve to povuklo tu priču za par meseci, ćemo vratno morati da prolongiramo čitavu ovu priču. Ono što je najbitnije, čini mi se da smo zdravlje ljudi sačuvali, znači ovde nije bilo registrovanih obolelih u javnom preduzeću vodovodnih kanalizacija, što isto mislim da je jako bitno, s obzirom na činjenicu da mi ovako imamo manjak radne snage, sve na dole su fizički radnici na svakom radnom mestu i svaki izostanak s posla bi ovde. Ratko, od kuće takođe bio gde je moglo da se radi od kuće kod administrativaca, međutim radnici na terenu kada je bilo potrebno bili su tu. Pa mi rad od kuće praktično nismo imali. Nažalost, nas posao je takav 365 dana u godini, morate da budete na terenu. Prisustvo radnika, mehanizacije, na kraju i lopata je negde neophodna kada je kvar u pitanju. I praktično, osim dva slučajeva gde smo imali rizičnu ljudi pa smo ih puštili da budu odsutni i dve majke sa malom decom. To su bila odsutna koje smo imali u ta nekoliko meseca kada smo jednostavno morali da koristimo sve propise. Covid nije prošao, međutim, vi ste se vratili, da tako kažem, uslovno nekoj normalizaciji života. Pa ću krenemo od ovoga što ste rekli. 8 miliona manje zbog toga što nisu radile velika kuća. Kakav ste odnos imali prema širokoj potrošnji, prema domaćinstvima? U
tom trenutku naravno imali... Znam da je komunalac u jednom trenutku objavio nemojte da plaćate s obzirom kakva je situacija bila, pa je onda Boban Tolić objavio informacije da ipak treba se platiti jer moramo od nečega se živi. Kako ste vi pomirili te dve stvari? Jednostavno, život ide dalje. Neki fiksni troškovi postoje kada je isporuka vode u pitanju. Znači, mi svakog meseca imamo račune za električnu energiju nekde oko 2 miliona dinara. Sve crpne stanice troše, odnosno pumpe troše električnu energiju. Znači, to su fiksni troškovi i znači, jednostavno, ako nemate naplatu, onda bi došlo jednu trošku do totalnog kolapsa. Ja sam potpuno zadovoljan čak i u ta dva meseca, ili ako gledamo sada, evo, prošle pola godine, potpuno sam zadovoljan odzivom naših potrošača. Naplatom. Ako govorimo o ciframa, mi smo imali 134 miliona dinara prihod za prvi 6 meseci, 111 miliona dinara troškove. Znači, na taj način vidite da postoji neka razlika. Postoji razlika zato što dva meseca nismo radili, pa nismo imali te troškove, pa ispada da imamo 24 ili 23 miliona dinara dobit. To je zato što je troškovi su bili manji zbog nabavke materijala. Ali kažem, jednostavno odnosom naših potrošača sam potpuno zadovoljan i likvidnost vodovoda nije bila ugrožena, bez obzira kažem na ovaj manjak koji otprilike... To je bilo moje pitanje, vi ste već krenuli kako je bilo to finansijsko poslovanje. Dakle, i ovih 6 meseci ste zaokružili s dobitkom, da tako kažem, bez obzira na terete koje ste nosili. Upravo tako, pozitivno poslovanje za 6 meseci. Moram da priznam da smo na neki način malo i bili oprezni u čitav ovoj priči, pa smo imali i neku malu zalihu iz 2019. godine, tako da čitav ova priča je prošla poprilično bezbolno do sada, a ja se nadam da će tako i nadalje biti. Hajde da napravimo upoređenje u odnosu na prošlih 6 meseci, ne može da se uporedi po mnogo čemu, ali cifre su ipak cifre. Kako je bilo u prošlih 6 meseci u 2019. u odnosu na ovo 20. Tiče poslovanje, mislim, prihoda, to je otprilike na istom nivou. Mi nismo menjali cenu vode u 2020. godini, znači uglavnom su svi ti parametri, količina vode koja se troši, cena je bila ista i prihodi su otprilike isti. Manji su nam troškovi, kao što sam rekao, zato što smo 2 meseca praktično pauzirali sa radovima i sa investicijama i to je samo razlika u odnosu na 2019. godinu. Naravno, mi od naših investicija nismo odustali. Sad ću malo o investicijama, upravo ste krenuli. Dakle, specifično, kad razgovaramo uvek imamo to da je sve bilo specifično. E, u tim specifičnim uslovima planirani prihodi, rashodi, investicije, čuli smo za prihode, čuli smo za rashode. Kako se investicijama, vašim investicijama? Pa ako možemo da sublimiramo u jednoj cifri sve, otprilike ostvarenje i investicija i financija je na nekih 56% od onoga što smo planirali. To znači da je to sasvim, to je dobar procenat. Sasvim dobro. Znači, mi smo za ovu godinu, za 2020. godinu, dve velike investicije planirali i one su u toku, odnosno ja očekam za 15 dana i da ih završimo. Celo izvor izgradnje kanalizacije se radi i mi ćemo tu priču svakako svaki dan iskoristiti do kraja godine da je radimo. Paralelno sa uvođenjem kanalizacije u celo izvor, moram da napomenem, to možda mnogi zaborave, mi radimo i zamenu vodovodne mreže. Tako da će ovo selo dobiti potpuno novu infrastrukturu i vode i kanalizacije. O tome ćemo razgovarati. Interesuje me, kada ste investicije u pitanju, interesuje me onaj deo, jer vi morate da imate, vidim ovde, evo, da pokažem, imate dosta mašina. Ste nešto ulagali u taj park? Naš vodni park smo obnavljali u zadnjih nekoliko godina. Rovokopači, kamioni, dobar deo toga je dobijen preko, kažem, dobijen preko KFR-a, uz projekte, ali to je 30% donacija, 70% su takozvani meki krediti, ali smo iskoristili da dobijemo Fiatov kamion, cisternu za vodu, slivničarku koja košta nekde oko 300.000 evra. Tu smo uštedili samo evo na tom jednom vozilu oko 100.000 evra, ako gledamo donaciju. Znači, mnogo toga smo obnovili što se tiče ove mehanizacije, ali u ovom trenutku čak veći problem je ljudstvo. Znači, nedostatak fizičkih radnika, to je stvar koja već nekoliko godina nas muči. Zbog famozne zabrane zapošljavanja, koja je navodno ukinuta, ali dalje imate komisiju koja odobrava ili neodobrava zapošljavanje. I to se čeka dugo, a vas posao ne može da čeka. Upravo tako, čeka se ili nikad ne dobijete odgovora, posao ne može da čeka, znači jednostavno imamo neke planove koje želimo da ostvarimo. Znači, mehanizacije za ono što mi radimo ima dovoljno. Jeste zadovoljni? Šta vam u ovom trenutku, recimo,
vi dođete ovde, pogledate, slede neki poslovi i onda napravite neku procenu, da, trebalo bi nam još ovo. Jel postoji nešto što vam treba u ovom trenutku? Postoji, naravno. Uvek postoji. Uvek postoji, uvek želite da imate nešto novo ili tako bolje. Najpotrebnije nam je možda jedan mali rovokopač, mnogo manjih dimenzija nego što je sada ovo. To bi ubrzalo otklanjanje kvarova, a opet postoje neki svokaci gde jednostavno ove mašine ne mogu da uđu, pa onda moramo ručno da radimo. I to će vjerojatno biti u našem planu za sljedeću godinu, možda nam treba još jedan kamion i to bi otprilike potpuno podmirilo ove naše potrebe za mehanizaciju. Ponovo, specifična je situacija, rekli ste broj radnika. Kako je trenutna situacija? Koliko imate radnika? Koliko bi bilo dobro, odnosno prema sistematizaciji, prema opisu poslova, prema radnim obavezama, koliko bi trebalo, odnosno koji vam broj radnika nedostaje? U administraciji ili na terenu? Po sistematizaciji, i to već nekoliko godina, 103 radnika je potrebno javnom preduzeću u digitalizaciji. U ovom trenutku mi ih imamo 86. Znači, možete, nadam se, da shvatite da poprilično nam je teško da ostvarimo ambiciozne planove kada su investicije u pitanju. Posebno je teško, evo sada kada dođu letni meseci, svi bi vjerojatno htjeli da leti iskoriste godišnji odmor, a nama je sezona, pa praktično ne puštamo radnike sada na odmor, nego možda kad njima ne odgovara, i to jeste veliki problem. Ja se nadam da ćemo to na neki način u narednom periodu prevazići. Idemo malo na teren. Ponovo se ograđujemo s obzirom na situaciju. Vi ste radili dosta po selima. Govorimo o ovim mesecima kada je krenula sezona. Šta je do sada rađeno, urađeno i da pogledamo kakvi su planovi za naredni period. Nemojte da tu pominjete ove velike projekte, o njima ćemo posle. U ovom trenutku, znači, ja sam već pomenuo, više puta potenciram izvor zato što su nam tamo dve ekipe. Na tome ekipa koja radi vodovod i ekipa koja radi kanalizaciju. Već imate gradilište poprilično veliko i to svakako će obeležiti ovu godinu kada je u pitanju i vrednost i dužina vodovoda i kanalizacije koja se tamo radi. Drugo veliko gradilište nam je Krupac. Zbog predstojećega... Samo kod izvora još malo. Da. Recite mi... Tu kako je investicija, koliko para, da li ulaze i meštani nečim, da li je to čisto vaša investicija, kako zatvarate izvor, hajde tako da kažem. U ovom slučaju, znači, izgradnje ili zamena vodovodne mreže ne košta meštane ništa, kanalizacija košta, jer samo nismo mogli sami da podnesemo taj finansijski teret, znači nema drugih sredstava, vodovod i priključak košta 1000 evra, odnosno 120.000 dinara. Mi tu dajemo na godinu dana bez kamate, naravno, odloženog plaćanja. Svako ko sklopi ugovor može shodno svojim finansijskim mogućnostima da vrši uplatu. Do sad ima, mislim, negde oko 45 uplata ili toliko otprilike i priključak. Ja se nadam kako radovi budu odmicali da će ih biti sve više. Kako je plan za izvor? Kako bi završili? Plan sa ovih izgubljenih 2 ili 3 meseca u ovoj godini svakako se pomera za početak sledeće godine. Trudit ćemo se naravno u ovoj godini što više da uradimo. Kažem, trudit ćemo se, jer mi na kraju krajeva ne znamo šta će se dešavati ove jeseni, kakve će biti vremenske prilike. Mi smo znali da radimo bukvalno do 31. decembra ukoliko to vremenske prilike dozvole. I kažem, isto važno za izvor. Što više možemo da uradimo, dobro je, ali očigledno je da će ostati nešto i za početak sledeće godine. Kako je plan? Pirot ima preko 70 sela, ima ih mnogo na velikoj površini. Ima li šanse da se ovako kako radite izvor, da se tako krene dalje, planski? Jeste već pogledali malo napred, pa onda razgovarali sa nekim mesnim zajednicama? Ovo su velike investicije, ali to je ipak kvalitet života. Tu ljudi mogu da žive na isti način kakvi uslovi imaju u gradu, mada ne volim da upoređujem grad i selo. Ako govorimo o kanalizaciji, pretpostavljam da se na to odnosi vaše pitanje. Da, mahom na to, više na to. Da vas podsjetim da kanalizaciju imaju Krupac, Poljska Ržana, Gradašnica, preko 27 km mreže smo uradili u zadnjih nekoliko godina, da evo sad se radi izvor, da Gnjilan i Barje Čiflik imaju kanalizaciju, znači sva naša veća sela već imaju i kanalizaciju, što čini mi se za dobar deo Srbije predstavlja veliki luksus, čak i za mnoge gradove u Srbiji. Što se tiče vodovodne mreže, preko 92% stanovništva, govorimo o stanovništvu koje gravitira prema Pirotu, već je pod ingerencijom javnog preduzeća vodovod i kanalizacije kada je vodosnabdevanje u pitanju. Sledeće selo koje ćemo mi zvanično preuzeti, a uveliko s njima već radimo na terenu, je selo Stanišenje, to će biti 23. selo. Tako da svi oni koji su iskazali želju i volju da sarađuju s vodovodom,
već su tu, mali je broj onih sela koji nažalost ne shvataju koje su sve to prednosti, njima je glavno na umu, to smo mi gradili, nećemo da plaćamo vodu. Dobro, ali onda ne možete da tražite pomoć. Ja dugo radim, nažalost ili na sreću, i srećam se vremena kada je jedan od vaših prethodnika, Stojan Mitić, govorio da treba praviti ugovore sa vodovodom, međutim, tad su neka razmišljanja bila drugačija, a sad bih rekao da stoje u redu sela za nove ugovore. Pa upravo tako, sada se prave spiskovi, sela strpljivo čekaju da dođu na red, evo kao što je Staničenje možda neke dve godine, otprilike možda čeka na čitavu ovu priču, ali dobro je da to idemo, možda ne tako brzo, ali ipak se to temeljno radi, znači najpre kompletno komisijski pregled, napravi se spisak šta sve nedostaje, mi onog trenutka kada stavimo potpis na paraf, na taj ugovor, odgovaramo za kvalitet vode, zato moramo prethodno bukvalno da uradimo sve, da tog trenutka kada stavimo potpis ta voda bude ispravna za piće u svakom selu, a to podrazumeva najmanje po 2 miliona dinara ulaganje u svakom selu, i to govorimo o početnim ulaganjima, a svuda su potrebne kasnije zamene vodovodne mreže i to skoro kompletno. Što bi bilo interesantno da kažemo našim ljudima, to je vodosnabdevanje. Nemojte pominjati postrojenja, sve ostalo. Više generalno da kažemo kakva je situacija, koji su kapaciteti, da li smo u nekom maksimumu, imamo li rezervi, kakva je politika daljeg razvoja kada je u pitanju to. Pa evo, godinama čini mi se... I dajte tu neke cifre, interesantne su. Koliko, recimo, ja ne znam koliko trošim lično ja, kultura življenja podrazumeva i utrošak vode i tako dalje, ali čak i kroz tu prizmu, gde je Pirot u tome? Najpre, evo, pa reći kažemo o našim kapacitetima. Tako je. Krupac 1, Krupac 2 i Kavak su naša glavna izvorišta. Kavak sa nekih 90 litara u sekundi i naravno glavno izvorište su nam Krupac 1 i Krupac 2 sa nekih 200 litara. Govorimo o proseku, govorimo o nekim letnjim količinama. U nekom kišnom periodu to ide i nekoliko puta više. I tu nam je Gradište na neki način kao rezervno, koje je obično krajem avgusta ili septembra bude upušteno u naš sistem kada nema dovoljno vode. I te količine vode su sasvim dovoljne da podmire potrebe grada Pirota. A potrebe su? U ovom trenutku, znači, mi trošimo negde oko 200 litara, znači 140-150 litara sa Krupca i tih nekih 40-50 litara sa Kavaka. Znači 200 litara u sekundi otprilike podmiruje potrebe, kao što vidite mi imamo tu i neku rezervu, ali moramo... A koliko je kapacitet? Pa sigurno negde oko 280-300 litara u ovom trenutku. Još jedno pitanje, recimo gradovi naše veličine. Koliko troše opet s aspekta onoga kultura življenja, trošimo vodu, ne trošimo vodu, kupamo se, ne kupamo se, pijemo vodu, ne pijemo vodu? Čitavo šarenilo tu postoji, ne možete apsolutno svaki... Teško da se uporedi. Teško je da se uporedi. Znači, ove razvijenije zemlje, države imaju negde 120 litara u sekundi, otprilike po... Po čoveku. To je kod nas mnogo više, ali ne zato što mi više održavamo higijenu, nego zato što trošimo neracionalnu vodu. Znači, ili voda teče potpuno neracionalno, ili se zalivaju povrtnjaci, perce, bašte, tako da mi imamo sigurno negde oko 150-160 litara, govorim za Pirot, u drugim gradovima je mnogo više. Od toga ide... A najveći deo, čini mi se, odlazi, nažalost, za nešto što nije. Dobro, vi ste napravili taj monitoring, gde gledate da u vašem sistemu nema gubitaka, ali česme nam otvorene stalno, da ne nabrajamo, polivamo, zalivamo bašte, ne znam gde sve i zašto sve, dvorišta, sa te strane. Svuda gde se meri potrošnja vode, na neki način je to pod kontrolom. Imaju ljudi pravo da zalivaju bašte, ali moraju da plate i račun za sve. Dobro, vama odgovara da oni troše, međutim, sa one racionalne strane, znate kako voda, ajde sad da ne pametujemo, tamo negde košta mnogo i možda će, ne daj Bože, jednog dana koštati ovde. Mi moramo razmišljati o tome kako ćemo nekad. Ja ponavljam jednu priču, bio sam na jednom turističkom putovanju i u Minhanskom vodovodu smo pitali direktora njihovog vodovoda zašto je cena kod njih 2 ili 3 evra po kubnom metru. On je rekao, pa mislite li vi da bi ovde u Nemačkoj bilo dovoljno vode da je voda besplatna? A država Nemačka je dovoljno bogata da i to može da im priušti. Onda bi bilo potpuno neracionalno trošenje vode. Ja naravno nisam za te cene, jer mi nemamo plate, ni približno i standard,
ali govorim pre svega o selima, da neko mora da vrši naplatu vode. Onaj ko ne želi da bude u sistemu vodovoda, može to na kraju da organizuje preko mesne zajednice. Tamo gde je voda besplatna, očigledno je da par ljudi potpuno neracionalno troši vodu. Čitate vodomere po selima, jeste to ušli malo u sistem? Naravno, sva ova sela, evo, ja sam pomenuo 22-23 stanišenja. Evo, oni su pod... Oni su pod igranicom vodovoda, da. Potpuno isti način i cena Dobre. Vode i sve je potpuno isto kao u gradu. Znači, svi moraju da imaju vodomere, propisne šakte, čita se i vrši se naplata. Znači, potpuno ista situacija u svim selima i u gradu. Vi sarađujete sa nekim relevantnim institucijama. Kakva je procena za izvesno vreme? Dobre firme, domaćinske firme imaju neki predvid, da tako kažem, procenu šta i kako dalje. Kakva je procena, da li će Pirot za izvesno vreme zadovoljavati što se vode tiče potrebe građana? I u tom smislu, šta je sa ovim na Sarlaku? Ovo što ste pomenuli, veoma često i veoma aktivnosti koje našim sugrađanima nisu vidljive, ali koje su veoma bitne za budućnost. Tako je. Sarlak pominjemo već više godina, čekali smo se završe tuneli i tamo smo zajedno u nekom partnerskom odnosu sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda pre možda par meseci radili ponovo testiranje bunara, znači negde preko 35 litara u sekundi ima na Sarlaku. Par stotina metara je do našeg rezervoara, znači to je u ovom trenutku najracionalnije da se privede nameni. Znači, kao što vidite, radimo i za neke nove količine vode koje bi nam bile na raspolaganju. Ne smo da nas uspava činjenica da mi sad imamo dovoljno vode. Ako se sećate, prošlo leto je bilo žestoka suša, možda nam se to ponovi nekad u čitav niz godina i hoćemo da imamo bar stotinak litara neke rezerve gde bi mogli da intervenišemo u takvom slučaju. To je srpski problem, ja bih rekao, te čiste vode, voda Zavojskog jezera, voda brojnih jezera. Ja bih rekao da je to neka državna politika koja još uvek nije zadrla u to, ali recimo srce me boli kad vidim da hidroelektrana radi i predivna voda odlazi prema Nišu. Kroz neke elaborate koje smo radili, mi jesmo na neki način iskazali želju da možda potencijalno koristimo i vode jezera. E to voda neka budućnosti. Ja sam ipak tipujem... Po vašem poslovanju ili gledate na drugu stranu? Ja ipak više volim vodu izvorsku, sve ovo što smo do sad pomenuli, Pirot ima izvorsku vodu. I to je apsolutno nešto što je najkvalitetnije. Ova bi morala se prerađuje? Ta voda bi mogla se prerađuje, ali mi smo rekli da ne pominjemo sad velike investicije, ali upravo velika investicija na Brelucu bi omogućila i da ta voda bude korišćena, bez toga ne bi mogla. Tako je. Znači mi smo već stvorili neke preduslove da možda u nekom trenutku voda sa jezera bude korišćena za piće. To jeste ogroman potencijal, ali isto tako jako ranjiv. Vidimo na primjeru Užica, Aleksinca i mnogi drugi gde nisu sačuvali svoje jezero koje je zagađeno. Ma i Čačak isto i Zamnak. I sada imaju velike probleme. Upravo zato ja više preferiram izvorište. Što je sigurno, sigurno. Što je najsigurnije. Ovo opet može da bude neka rezerva u nekom trenutku, velike količine vode, ali od nas zavisi kako ćemo se odnositi prema tom rezervu. Često o tome proteklih godina pričali. Vi ste napravili izuzetne rezultate brojnim projektima koje ste uradili preko KFE-a. Možda ih samo pomenemo u nekoj cifri i da se okrenemo onome što je trenutno aktuelno. Ja sam čuo informaciju da će sutra Zorana Mihajlović biti ovde, posetit će Berilovac, je li tako? I da ipak zaokružimo to. Koliko je značaj, malo pre ste počeli tu priču, Berilovac i ovo prethodno što sam pomenuo. Samo da nabrojimo, da posetimo na projekte. Jedna faza velika od 3 miliona evra investicije preko KFE-a je završena, između ostalog i ovaj pomenuti rekonstrukcija trpne stanice Berlovac, odnosno to je stara fabrika pitke vode. Uradili smo to da bi eliminisali mutnoću, znači ja sam već rekao... Da ne strepimo više kad kiša pada. Tako je, znači preferiram tu izvorsku vodu koja je najkvalitetnija, ali smo imali problem kod većih padavina ili topljenja snega da dođe do zamućenja. Znači, ostali parametri su u redu, nemamo mi drugih problema, ali jedan od parametra, to je u stvari jedini, to je zamućenje, nije bio u redu i mi smo morali ovo da uradimo da praktično, eto, deo grada Tijabara nema više problema kada je vodosnabdevanje u pitanju. Kao što smo rekli, stvorili smo preduslove možda jednog dana i voda sa jezera da se koristi. To je jedna velika investicija koja je preko KFE-a završena. Naravno da smo i nekih 6-7 km vodovodne mreže zamenili iz tih sredstava. Pomenuo sam već da smo dobar deo mehanizacije. Ukupna cifra svih tih projekata, samo to da... 3 miliona evra je ukupno uloženo u vodovod preko tog programa KFE-a do sada. Ovo sam sve pitao da bi došli da poentiramo. Ajmo još malo, koji je cilj Zorenog
dolaska sutra, ja to kažem, Zorana Mihajlović, šta ste saznali, da li ste dobili protokol, ona će obići Berilovac. Vladan mi je nešto rekao, gradonačelnik, da će imati još neke razgovore s njom o nekim drugim temama. Protokol još uvek u ovom trenutku dok razgovaramo nismo dobili, očekujemo da to bude možda za pola sata, sat. Jednostavno, obilazak jedne velike investicije će vrednost nekde oko 1.800.000 evra. Ne bih nazvao to otvaranjem, jer ovo već radi godinu dana, već smo imali i vatrenje. Dobro, poseta obilazak. Tako je, znači poseta obilazak jedne velike investicije. Zašto Zorana Mihajlović, pa čita ovaj program KFA ide preko ministarstva građevine. Na neki način, sa srpske strane, partner je ministarstvo građevine, a ta sredstva se dalje distribuiraju prema nama. Ja obično to tako kažem, da uvek mi Piroćanci čekamo kad dođe neko od Ozgo da nešto još zatražimo. Imate li neku ideju da joj nešto predložite za možda neki novi iskorak, neki novi projekat? Pa mislim da će pre svega između ostalog osvrti na ono što je bilo, to što je završeno, i čini mi se najava tog velikog projekta postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tamo će biti postavljeni i panoji upravo sa tim nekim idejama i sa praktičnim obaveštenjem. Nama će na raspolaganju biti opet preko KFA i preko ministarstva građevine 14 miliona evra za postrojenje za prečišćavanje. Tu smo. Namjerno sam pomenuo to da stignemo do onoga što je u ovom trenutku veoma značajno. Skoro je predsjednik Vučić rekao da će, čuli ste ono, ja sam vas pitao, negde 60-70 gradova dobiti neka sredstva, ali kako smo Vladan Vasić i ja zaključili, mi smo ih pretekli. A bar dva ili možda više koraka, ja bih rekao i pet smo ispred svega toga, znači uveliko se radi na ovom projektu. Znači već mesecima su ljudi ovde koji su postavili merne uređaje u šahtama, merimo količinu i kvalitet otpadne vode. To je preduslov da bi mogao da se uradi dobar projekat za postrojenje za prečišćavanje. Ako ne znate koju količinu vode imate, ako ne znate koje je kvalitet vode, jednostavno ne možete da napravite ni projekat. Znači, aktivnosti u Pirotu se već odvijaju uveliko i ja očekujem i zvanično da do kraja godine potpišemo ugovor s ministarstvom, trojni ugovor, znači Pirot, ministarstvo građevine i KFE. Taj ugovor očekujem do kraja godine i sledeće godine nam se projektna dokumentacija i možda do kraja godine raspisivanje tendera. Kako će ko nositi sredstva, odnosno kako će ko finansirati ovaj veliki projekat, istorijski projekat, ja bih rekao, za Pirot? Pa ja se nadam da možda već sutra znamo neke detalje, ono čemu mi težimo i ono što bi mi voleli. To je ono što su opet korak ispred nas, na neki način Vranje i Kruševac. Oni su dobili 95% donacije, svega 5% učešće lokalne samouprave. Ko donaciju dao? KFE? KFE. To su fondovi Evropske unije, znači KFE daje donaciju i praktično, eto da kažem, to je pohvalno. Mi bi naravno voljeli pod istim uslovima ili makar sličnim da dobijemo ta sredstva. Velika stvar. Možda ćemo, kažem, prilikom sutrašnje posete da eto, znamo i te detalje, ali ćemo i svakako znati do kraja godine, ali znači značajan deo tih sredstava će biti donacija. Kako će izgledati? Gde će biti locirano? Kako će funkcionisati? A za nas je to nešto potpuno novo. Evo ovako, znači svi mi ovde koji živimo u Pirotu, da bi mogo da im približim lokaciju, to je ispod nekadašnjeg ATP-a, odnosno veoma blizu naplantoj rampi novoj naši Pirot. Je tu negde blizu gde je ona cev, vaša kanalizacija na koja ulazi? Pa možda na nekih 700-800 metara od te cevi, otprilike su je parcela. Znači, prema gradu ili prema deponiji? Prema deponiji. Prema deponiji. Znači, bukvalno zahvata. Moram da priznam da smo imali poprilično. Ima veliki prostor oko Nišave. Pa mučili smo se, nema velikog prostora. Imate s jedne strane autoput, imate prugu, imate reku Nišavu. I deponija tamo. I, znači, deponija nam ne smeta, ali ovo su stvari koje nas ograničavaju, pa onda od autoputa morate se udaljiti od reke i od pruge. I onda je bilo jako teško naći pogodan plac, ali to smo svakako rešili. Negde preko 4 hektara tamo nam stoji na raspolaganju, što je sasvim dovoljno za postojanje. Kako će to izgledati? To će biti zaposlenih ljudi, to je i rešavanje, ja bih rekao, i problema nezaposlenih. Koliko ljudi će tu raditi? Ja ne znam koliko ljudi, verovatno desetak ljudi će biti raznih struka, ali je tamo zapušteni. Da. Morate li imati kontrolu kvaliteta nekog tehnologa, verovatno neka mašinska struka i par fizičkih radnika. Znači, to je obično, u ovom trenutku kažem da ne prejudiciram, ali bar desetak ljudi bi trebalo da radi tamo.
Dobro, kako funkcioniše? Sva prljava voda se tu prerađuje i šta sa tom vodom dalje? Ide u... Voda se dovodi do nivoa iste kvalitete ili čak kvalitetnije nego što je to recipijent, odnosno reka Nišava. Tako da voda može da ide slobodno u Nišavu. Ono što je najveći problem mnogih postrojenja za cijeli otpadni voda, to je šta svoje. E to, da, to je Vladan juče onog dana pominjao. Šta sa tim? Da, i u deponiju ili da se sortira? Ja mislim čak možda i Subotici iz Hrvatske da taj mulj voze u Mađarsku, da to praćaju strahovito mnogo. Služi kao gorivo, ali šta li beše, pogonsko nešto? Može da se služi za spaljivanje ili gorivo u cementarama, tako ali znači potrebno je određeno i stepen. Pa da li tu možemo zaradimo neki dinar? Pa možemo, ali znači i u ovom trenutku deponija ima jednu veliku investiciju u kompostanu ili već preradu tako je, da. Svega toga. I mi smo na neki način ljudi iz KFP-a koji su dolazili spojili sa deponijom, znači želimo da spojimo tu priču zajedničku, tako da bi to eventualno moglo da se odlaže i na deponiju, ali moramo, kažem, da i njihovu liniju i ovo što sledi da praktično bude pod istim standardima. Kako će se finansirati postrojenje? Hoće li to ulaziti u neku cenu korišćenja kanalizacije na našim računima? Evo, to mi je sad nešto palo na pamet. Da, naravno, to je novi trošak, kao što ste imali regionalnu deponiju, ali mi ćemo se truditi da najracionalnije to uradimo i da to ne bude velika stavka za naše potrošače. Znači, kroz ovaj program KFE-a, kada je u pitanju vodosnabdevanja, mi smo isto imali jedan program koji je iziskivao znatno povećanje cena. Mi nismo to prihvatili, znači videli smo da i s ovim sredstvima koje imamo možemo da radimo, funkcionišemo i da investiramo, i mi smo pristali da naše građane opterećujemo sa nekih 7% svake godine povećanje cena. To je bilo 2 do 3%, odnosno evo dve godine čini mi se da nismo ni povećavali cenu vode. Sličnu situaciju ćemo imati, odnosno stavi ovde, samo ono koliko je neophodno za održanje sistema, koliko će to biti neka cena za preradu. Znači nismo skloni da prihvatimo baš po svaku cenu neke cifre koje nam se čini da su možda prevelike za naše sugrađane. Daj da vas pitam, mislim, bilo bi previše da vas pitam šta dalje s obzirom na investiciju od 15 miliona, ali s obzirom da ovde ne mirujete do kraja godine, osim sela, tekućih poslova, da li planirate da zagrizete neku novu jabuku? Pa, ja sam već rekao, bit ćemo malo oprezni do kraja godine, ne znam šta će se dešavati, ali čekuju nas još neke ulice, pre svega ulica Milovana Glišića. A to mislim. Koja sledi asfaltiranje, pa ćemo je svakako uraditi, čim završimo vodovodnu mrežu u selu Kupaca, tamo je preko 1000 metara vodovodne mreže. Hoćemo da uradimo i proboj ispod pruge prema Poljskoj Rezani, znači tu smo deo cevovoda već uradili, hoćemo da napravimo alternativno snabdevanje za sva sela na kružnom toku. Znači, svejedno, da li zbog kvaliteta vode ili eventualne nestašice, tako da će sva sela imati dodatnu sigurnost, govorimo o selima na kružnom toku. To je isto jako značajna investicija, gde već par meseci pokušavamo sa železnicom da tu priču uskladimo, očekujemo da oni odrede nadzor, koji će zbog utiskivanja cevi ispod pruge da sve to kontrolišu. Možda je realno za nekih mjesec dana da i to krene. Gospodin Nikolić, razgovarali smo u prijatnom ambijentu, čuli brojne dobre informacije, da smo živi i zdravi i da nastavimo da radimo. A u ovom trenutku da smo živi i zdravi i naravno život i dalje moramo... Još godina sto. Da, moramo da radimo, očigledno da svaki dan, svaki minut koji izgubimo, teško se da nadoknaditi. Evo, ja sam već rekao, nekih dva mjeseca da mi je napravilo totalno pomeranje naših planova, ali evo, ajde u ovoj situaciji da svima poželim pre svega zdravlja. Idemo na nove poslove. Hvala vam puno. Hvala i vama.